Evo mi nisi rekao da dođem još jedan vezmo. Naravno, nema. A? Nema tenja. Ovo mi je dao drugo košku grandu. Bolje tu bolje. Znači, od tri puta za pusku. Lako se otvara. Lako se otvara. Svim sitneš kupiš. Nema. Nema problem. A, ovo... Pa može i malo. Malo bliže da dođe. Majko, ima reč ostanak. Bravo! I opet smo bezbedni. Ja sam ništa ne bezbedni. Ti si bezbedan, a u kadru ste? U kadru ste? Slavili ste jedan iza drugog. Mislim da sam ja pokazala. Za kadar je. Svaka čast. Svaka čast.